Ona je studirala filozofiju. Rekla mi da voli Niča, ja sam pisao maturski rad o Niču u srednjoj školi, iako sam bio tek prva godina ETF-a. Poznao sam ju kada je stela. Jedno jutro me je pozvalo da prošetamo košutnjačkom šumom i nosila je krupne zelene oči i malu brown torbu. Pitao sam je šta to nosi u torbu. Rekao mi je da nosi... Rekao mi je da nosi... Bensendine i nož. Onda sam mi pitao... Šta voli od muzike? Koji je omiljeni bend? I ona je odgovorila... Smak. I rekao mi da me voli. Onda se pojavio taj prokleti medved. I nasrnuo nas. Medved je imao veliko krzno i veliku kitu. Dalje znate sami.